Dobar dan, poštovani gledaoci, i dobrodošli u još jednu epizodu. Ja se danas nalazim na Gledičkim planinama, a ovu epizodu posvetila sam jednom od najvećih brendova iz ovih krajeva, tačnije iz Kragujevca. Zbog čega smo baš danas ovde, otkriće mi moj današnji sagovornik. Dobar dan, moje veliko poštovanje. Veliko poštovanje, kako ste pre svega? Odlično. Danas pričamo o jednom velikom brendu iz ovih krajeva. Vi ste iz Kragujevca, ali mi se trenutno nalazimo upravo ovde, ja bih rekla, u netaknutoj prirodi. Tako je. Prvo, hvala vam na tako lepim rečima i na pohvalama za naš brend. Mi se trenutno nalazimo na Gledičkim planinama, gde smo došli na takozvani drugi bagrem, pošto smo prvi bagrem bili na našem pčelinjaku, gde nam zapravo stoje košnice cijele godine, ali naravno zbog uslova i zbog većih prinosa moramo da ih selimo, tako da smo sada došli na malo više krajeve, gde bagrem kasnije cveta, da bi povećali naše prinose bagremovog meda za ovu godinu. Moramo da kažemo da je i tekako hladno za ovo doba godine, za ovaj period. Koliko to utiče na pčele, ali i na vaš brend? Pa vrlo, to je baš dosta utiče. Vidite da je vreme dosta hladno, da duva vetar, tako da, na primjer, od ovog dana nema ništa od prinosa, od prinosa meda. Proleće je promenljivo vreme, nekad je kiša, dan je lep, tako da takođe se trudimo... Takođe i leto, početak leta. I takođe i početak leta, tako da se trudimo da... Upravo zbog toga da selimo pčele, da bi iskoristili što više tih nekih lepih dana koje ima u tom periodu pred sam početak leta. Kada pričamo o selidbama, koliko selidbi imate godišnje? Zavisi na to na koliko se odlučimo da imamo vrsta meda te godine. Sada, na primjer, idemo na bagrem. Sada smo već dogovorili jedno mesto da idemo na Homoljske planine, to je u podnožje Homoljskih planina za livatski med kojeg ovde nema. Pre dve godine smo išli na Frušku goru zbog lipovog meda, naravno. Tako da sve zavisi od tog trenutka i naravno pratimo vreme. U odgovarajuće vreme, kada je ta paša, da li je odgovarajuće da idemo ili ne, tako da sve zavisi od toga i mora da se planira u trenutku. S obzirom da je ovo jedan porodičan posao, ko je došao na ideju da od jedne teglice meda stvori takav brend kakav ste stvorili? Pa ja sam došao na tu ideju što se tiče brenda, ali moram da kažem da je za celu ideju pčelarstva zaslužan moj otac, kojim ćete kasnije pričati, jer je on počeo skromno sa jedno, dve, tri košnice kao hobi i onda je to razvijao, sviđalo mu se, postao je sve bolji, profesionalniji, tako da sam ja nastavio tu priču zajedno sa njim, samo sam je, da kažem, malo modernizovao u smislu brenda, reklamiranja, društvenih mreža i tako dalje. O tome ćemo kasnije, ali sada nas očekuje put do vaših košnica. On je jako krivudav i težak, ali, kažem, netaknuta priroda je u pitanju i okruženje koje je zaista neverovatno. Jeste mnogo hladnije nego u gradu, ali evo vidimo duva vetar i rekli ste, ovaj dan je, što se tiče pčelarstva, onako propao, ali, na primjer, sutra da nema vetra, ova temperatura odgovara. Da, pa bilo bi dobro da bude bar preko 15 stepeni, blizu 20, da nema vetra i to bi bilo to. Danas ćemo vidjeti kako izgleda tvoj jedan dan, a polazimo od kola. Tako je. Ništa, ajde odmah da krenemo. Važi. Put je, rekli smo, onako vrlo specifičan, ali zbog čega ste baš izabrali ovu lokaciju? Pa pre svega zbog lepote prirode, zdrave okoline, nezagađene okoline i naravno zbog nadmorske visine. Zato što je naš pčelinjak na dosta nižoj nadmorskoj visini nego što je ova, tako da tamo bagrem ranije cveta, a ovde cveta kasnije. Tako da bi uhvatili dva cvetanja bagrama. A da ne selite pčele, onda definitivno ne biste imali tolike prinose. Naravno, bili bi osuđeni na taj jedan prinos, odnosno jednu pašu. Na tih nekih desetak dana, kako vreme bude u tih 10 dana, to bi bilo to. Ako tu bude loše vreme, mi smo završili sa pašom za tu godinu. Ovako dajemo sebi mogućnost za više prinosa. Kada pričamo o prinosu, da li ste zadovoljni što se tiče ove godine? I da li možemo da napravimo tu paralelu od ove i prošle godine? Pa između, već par nekih godina je zaista prinos nekako na pola. Delo je da će biti dobro, sve krene kako treba, ali onda bude nekoliko od najbitnijih dana, bude loše
i prinos stane. Mi smo inače, ja i moj otac smo optimisti, tako da smo mi uglavnom zadovoljni, međutim, realno je da je moglo sigurno, ako nije duplo više prinosa da bude, ali mi smo zadovoljni, hvala Bogu, radimo, selimo, tako da za naše kupce će biti i za ovaj posao koji mi radimo. Definitivno, porodica mora da bude uključena. Uvek, i šta je još bitno za pčelarstvo? Pa ja mislim da je bitna upornost. Upravo ovo što su se spomenuli, kakva je ova godina, kakva je prošla godina. Često ljudi odustanu vrlo lako, posle par loših godina odustanu od svega toga. Međutim, verujte mi, jedna dobra godina može da nadoknadi sve i u smislu nekog zadovoljstva i naravno i u finansijskom smislu. Koja cena vas najviše zadovoljava? Da li imate, kada pričamo o ceni, da li imate tu neku cenu koja je zadovoljavajuća ili upravo ste vi želeli tim finalnim proizvodima da nadoknadite sve gubitke? Upravo tako. U pitanju ste nam dosta rekli. Ne želim da zavisim od određivanja cene nekih drugih ljudi. Ja svoje cene ne upravljam na osnovu otkupne cene meda na veliko. Jer mi naš med nikada ne prodajemo na veliko. Znači, koliko god da neko traži, prodajemo na teglu, na kilogram. I upravo cela ta priča oko brenda i oko stvaranja brenda je bila upravo zbog toga da bi mi bili što je više moguće nezavisni i da cena zavisi od nas. Tako da, što se tiče cene na veliko, mi se trudimo da to ne utiče toliko na naš posao. Vidimo, prelepa je priroda i kada pričamo o životnoj sredini, koliko je i to važno da se spomene kada su pčele u pitanju? Pa naravno, sve se to prenosi na pčele, prvo na pčele, kasnije i na njihove proizvode, na med. Bitno je da nema prskanja, pre svega da bi pčele ostale žive, jer ako ima dosta useva koji se prskaju, pčele slete na cvet, uginu i onda to nije dobro ni za naše pčelinje društvo, a naravno i za prinose. A sve se to kasnije, kada se pčela truje, prenosi kroz nju i na krajnji proizvod. Tako da je vrlo bitno da budemo u što je više moguće nezagađenom delu Srbije, to jest nekih prirodnim okolinama. Šta nas sve očekuje u nastavku? Evo, stižemo vrlo brzo, tamo je tvoj otac koji će nas dočekati na pčelinjaku. Tako je, tu smo mi kod jednog prijatelja na placu sa našim košnicama, to je sa delom naših košnica. Vidjet ćete kako to izgleda, gde su one tačno smeštene i naravno nadam se da ćemo vidjeti malo i meda svežeg ovogodišnjeg. Ovde nas čeka moj sagovornik Marko, gde ćemo videti kakav je proces, ali šta se sada radi u pčelarstvu, da li je godina dobra i sa kojim poteškoćama se oni susreću. Dobar dan, Marko, moje veliko poštovanje. Kako ste? Rekao nam je vaš sin, vi se ovim poslom bavite preko 15 godina i u neformalnom razgovoru ste mi rekli ja sam se zaljubio. Pa šta znači ta rečenica ja sam se zaljubio u pčele? Pa ljubav je čudo. Ja sam bio strastven lovac, ribolovac, a isto tu velika ljubav, ali su pčele sve to pobile i ja sam sad zaljubljenik u prirodu i u pčelarstvo i jednostavno ih volim, ne mogu bez njih. Jedno mi je jedan divan čovek sa Fruške gore, to uvek volim da naglasim, rekao, ako želiš nekome da pokloniš poklon za ceo život, onda mu pokloni košnicu. Da li je to zaista tako i da li će sa tim da mu pokloni jedno i poverenje, ali i jednu veliku odgovornost? Da, veliku odgovornost, veliki mir, veliko zadovoljstvo, veliku ljubav. Stvarno je čudno, pčelarstvo je... Ko se ne bavi s tim ne može da shvati. I ono kao neke bube, nešto, ali pčele su stvarno čudo. Po meni, Boži dar, Boži dar. Mi ovde čujemo cvrku ptica, netaknuta priroda. Zbog čega ste izabrali baš ovu lokaciju? Evo, videli smo, do nje se teško dolazi, ali je zaista nešto što ne može svuda da se nađe. Da, mi, ovo je, da kažemo, neki drugi, treći bagrem. Znači, nama su pčele na baznom pčelnjaku, tu je bio prvi bagrem koji je ove godine stvarno rano počeo. I godina je bila malo čudna, ali, hvala Bogu, skupili su malo meda i na baznom pčelnjaku. I onda imamo SMS vage koje nam pokazuju koje mere svake večeri u 8 merimo stanje. I kako je stanje trenutno?
Pa dobro, zadovoljan sam. Sad vaga pokazuje nekih na ovom mestu ovde nekde oko 16 kila. Dobro. To je što se tiče pčelarstva. Sa koliko kila ste vi zadovoljni što se tiče jedne košnice? Po meni 15-20 kila je po jednoj košnici može da pokrije sve troškovi i da nam ostane nešto. A što se tiče ostatka pčela, mi zdravlje posto, posle bajčetine selimo pčele tamo prema Žagubici na livarski med, tako da će oni tamo da skupe i sebi, da se razvijuje za zimu, em sebi da skupe za zimu meda. Dobro, mi ćemo sada otvoriti košnicu. Da li možemo da pređemo sa druge strane? Ajde. I da li smo tu negde na udaru ili ne? Danas nas je dan, ajde da kažemo, poslužio. Znate kako, jedino pravilo u čemu se pčelari slažu, većinom su nešto, aha, je prelazi košnici iza. Aha, prilazi ali košnici iza. Mi ćemo ovaj put da... Dobro, a da li ako priđemo sa puno ljubavi, da li će to da nam pomogne? Pa, znam da se tiče ljubavi, ali se tiče slobode. Ja mislim da ona ima osjećaj ko se plaši, da isto kao kuće, da ko je slobodan. I ja sam gazda njoj, ja vladam s njom i ja kad otvorim, ja nemam strah. I ona to, mislim da to ona osjeti. A da li možda mogu da se osete i ti mirisi? Pa kada dolazimo na pčelinjak, ne trebamo da koristimo parfeme, pogotovo da naglasimo to i za žene. Sigurno. Parfeme, alkohol. Ne. Evo, ovdje ćemo da otvorimo jednu košnicu da vidimo čisto da li je med spreman za vrcanje. To je njemu već bagrem prolazi. Mada ja imam aparat koji meri vlagu i ja izmerim med, a ljudi, kolege ranije koje to nemaju, oni iz prilike gledaju koliko je pčela zatvorila. Kad sazri med... Ja ću preći sa druge strane da ne budem na udaru i da vidimo kako izgleda. Znači, kad sazri med, one su preradile med, odnosno nektar. One donose nektar i prerađuju to u med. Vlagu izvlače. Evo, ovo je spirike sad, ovaj ramić bi rekli da je već spreman za vrcanje. Ono po čemu ste takođe poznati i postalo je viralno, to je jedan poseban napitak koji je smislio vaš sin. Pa eto, možemo da kažemo nešto više o tom napitku, od čega se sastoji i zbog čega je to toliko privuklo pažnje svim kupcima? Prvo to je, mi stavljamo polen, mešamo sa vodom. I stavljamo nekad i jabukovo sirće koje je domaće proizvodnje. Ali to je svež polen, moramo da naglasimo. To sam to da kažem, mislim, da. Znači, kako vadimo polen iz kutica dole, kako koje su dole, mi to odmah pravimo. I razlika je zato što taj polen, ta opna postoji jedna u zrncu polena i ona se teško razbija. Jedino može sa jogurtom, tako da stoji cijelu noć, pa onda, a kad je svež, onda je mnogo efikasniji, mnogo kvalitetniji. Kada pričamo o planovima za budućnost, koji su to planovi za budućnost i da li morate uvek da pravite neke nove planove s obzirom da tržište to, pretpostavljam, i traži? Da, mora. Matičnu mleć skupljamo, ali planiramo sad da samo pakovanje matične mleći bit će narudžbina, Tomo to preko Instagrama već radi, da narudžbina bude i da se ta matična mleć zakazuje za dan kad vadimo i tog dana da dolaze ljudi da uzimaju svežu matičnu mleć. Jer to mnogo znači drugačije kad matična mleć stoji duže, šta znam, ili u medu, ili ovo će da bude prava stvar. Znači, neće imati toga mnogo, ko bude tad naručio, jedan broj flašica bit će spremno i to je to. Mene Toma čeka sa svim vašim divnim proizvodima, a koji je proizvod onako posebno vašu pažnju privukao i koji je vaš favorit? Pa meni je miks. Aha. Imunomiks. Imunomiks, pošto on u sebi stvarno ima samo kvalitet. Znači, i polen, i propolis, limun. Po meni je stvarno, i mi ga mešamo i sa golicom, kad je potrebno zbog nekih drugih stvari, zbog, šta znam, prostate i tako to, ili sa koprivom, ali po meni imunomiks je dobitna kombinacija. Na vašem licu se vidi ljubav prema poslu. Koliko je ljubav važna? Pa, 70%. 70% sigurno. Jer da nema ljubavi, ne bi toga bilo sigurno. Ljudi krenu 2, 3, 5, pa to jedna godina krene, ali ne krene, pa ostane. Međutim, ja to ne gledam. Ja sam samo gledao napred, volo. I ako sam se okrenuo na trenutke, vidim za sebe da imam 200 košnica. To je bilo stvarno. Eto, da sve to ljubav, zahvaljujući ljubavi, dotle došlo.
Mene sada Toma čeka, a kako će izgledati vaš ostatak dana? Šta vi imate još da radite ovde na pčelinjaku? S obzirom da je počeo onako da duva vetar, pretpostavljam da su se pčele jako uznemirile, tako da morate nekako na neki način da ih smirite. Kako ih smirujete? Pa eto, imamo ovim dimom pomalo, mada on, meni su pčele u suštini mirne. Ja pratim genetiku matica kad radim i čim vidim da neka pčela nemirna, košnica, ja to menjam maticu i tako gledam da im budu pčele mirne, da ne bodu. Pa ne znam, danas ovaj vetar stvarno duva, tako da ne znam, vidjet ćemo da li ćemo uspjeti ako bude stao malo. Cilj je bio da se pogleda kakva situacija sa medom, kad bi trebali da ga vrcamo i da pripremamo pčele za narednu pašu. Videli smo kako izgleda vaš predivan jedan dan u prirodi, zaista fenomenalan pogled, netaknuta priroda, i to je ono što ističem kroz cijelu epizodu. To jeste fokus ove epizode, s obzirom da je pčelarstvo u pitanju, ali fokus ove epizode jesu i vaši divni proizvodi, tačnije obeležja vašeg brenda. Pa kada kažemo brend vašeg brenda, koji je to proizvod? Pa, Bagremov med i Imunomix, to su neka dva proizvoda koje nas najviše ističu. Mada, rekao bih ipak i Jaronija, teško je da napravim neku jasnu podelu, ali Bagremov med nam je specifičan zato što je iz našeg kraja, zato što je naš pčelinjak okružen Bagremom, tako da bez obzira na pašu Bagremovog meda imamo uvek. Imunomix je nešto što je verovatno i najprodavaniji naš proizvod. To je proizvod u kojem je pomešan med, polen, propolis i limun. A med i aronija je nešto što nas je najviše probilo na samom početku zbog svog specifičnog izgleda. Kada smo počeli sa stvaranjem brenda, Medus Mix aronija je bio među prvim miksevima i zbog svog tako neke specifične boje i ukusa je najviše privlačio pažnju i pomogao nam da dođemo do nekih i festova i televizija i da budemo uočeni kod ljudi i tako dalje. Da li je teško biti inovativan i drugačiji sada u 21. veku, evo 2024. godina, možemo reći da mnogi imaju te mešavine, ali eto, s obzirom da ste se vi istakli na tržištu, koliko je to bilo teško, ali i važno? Naravno, preteško je. Vi sada kažete 21. vek, teže u odnosu na pre 3 godine, da ne pričam dalje. Na samom početku je bilo manje ljudi koji to rade. Danas se dosta proizvoda voća meša sa medom. Ja nisam pobornik toga, nemam ništa protiv. Super su to proizvodi, lepo izgledaju, ukusni su, ali mislim da malo dolazi do zabune kod kupaca kada vi ponudite 10 različitih voća u medu. Ja volim da to bude specifično, da svaki miks ima neku svoju svrhu, da svaki proizvod ima svrhu, pre svega zdravstvenu svrhu, da se koristi kao preventiva za određene zdravstvene probleme, kao neki prirodni suplement. Tako da mi našu paletu proizvoda nećemo širiti previše, osim ako dođemo do nekog novog proizvoda koji, ponavljam se, koji ima neku konkretnu svrhu i benefit po naše zdravlje. Šta je najvažnije za jedan brend po vama? Pa najvažnije je poverenje. Poverenje je najbitnije u svakom poslu. Međutim, mislim da je, bit ću subjektivan, mislim da je u našem poslu posebno bitno poverenje. Pre svega zato što je kod meda bitno, ukus meda je uglavnom isti. Bitno je da li je med pravi ili nije pravi, da li je, kako je poreklo tog meda. Tako da je nama, za naš brend, najbitnije da svojim kupcima dokažemo kvalitet proizvoda i dokažemo da je to pravi med. Rekli ste po mnogo čemu se razlikujete i naravno to je važno za jedan brend. Ljubav, koliko ona važna? Pa vrlo je važna, posebno opet povezujem to sa pčelarstvom, bez ljubavi. Pričali smo dok smo dolazili ovde o tome kako često ljudi odustaju zbog loših godina, zbog loše prodaje. Nije bilo... Ljudi su uglavnom na prvu sumnjičevi kada je med u pitanju. Uvek će, naravno, zbog svoje bezbednosti, oni prvo misle da to nije kako treba, pa tek onda probaju da steknu ubeđenje da je to zapravo kvalitetan proizvod. Sam kraj, koliko je važno ime brenda i šta zapravo znači Medus? Pa vrlo je važno, upravo opet se vraća na to poverenje, da ljudi znaju kada vide našu etiketu, kada vide naše ime, da imaju poverenje. Da budete prepoznatljivi. Da budemo prepoznatljivi, to je veoma bitno, na primjer,
klasičan primjer jeste to da nemamo svake godine iste vrste meda. Naprimjer, zbog vremenskih uslova, zbog seljenja. Tako da, naprimjer, ljudi imaju neki favorit, ako je to lipa, ako je mi te godine nemamo, oni će i dalje kupovati od nas neku drugu vrstu meda jer im je bitno da je to pravi med. Kada nam veruju, teško se gube kupci i to je nama veoma važno. A medus, šta znači medus? Medus, smišljali smo ime dugo, hteli smo da to bude malo grčkog porekla, malo latinskog, smišljali smo kako će to da bude kratko i da se lako pamti, a da ima veze s medom i onda smo u nekim različitim kombinacijama došli do imena medus. Ja za sam kraj moram od srca da vam se zahvalim. Pre svega, tvoj otac je rekao, zaljubio sam se u pčelarstvo. Ja sam se zaljubila ovaj predivan predeo i zaista netaknuta priroda. Opet ću to da naglasim. Puno vam hvala na ovom danu i što ste izdvojili vreme za mene i za moju emisiju. Hvala vama što ste došli, što ste nas posetili, što pričate o našem brendu. I hvala vam ne samo o našem brendu, nego što podržavate domaće proizvođače, male proizvođače koji pokušavaju da u ovo malo čudno vremenu nađu prostor za sebe i za svoj rad. Dajemo im podršku i eto za sam kraj, s obzirom da si ti ovaj poziv prihvatio onako odmah, što se kaže, naravno. I bukvalno je bilo danas za sutra, da im pošalješ jednu poruku koliko je važan taj marketing i eto mladci, pa da daš podršku i nekim starijim generacijama. To je vrlo bitno. Vrlo je bitno i moraju ljudi da budu spremni u svakom trenutku, da nemaju čega. Uglavnom je tu problem da je malo stid. Mislim da pričamo o svom poslu, radimo pošteno, radimo vredno, nema čega bilo ko da se stidi i priča ono što zna. Tako da, ja mislim da ne postoji pitanje koje ja mogu da postavim, a da vi ne znate. Apsolutno, jer pričamo o tome čime se bavimo, svaki dan smo u tome, tako da ljudi treba da koriste svaku moguću priliku da se oslobode i da pričaju o svom poslu. Ja se još jednom zahvaljujem od sveg srca, a takođe moram da se zahvalim i mojim dragim gledaocima koji su sa mnom svakog petka. Uživali smo ovde. Fantastičan brend, fantastičan predeo, a pretpostavljam da ćete biti sa nama i narednog petka, da vas očekujemo sa nekim novim brendom iz nekog lepog mesta u Srbiji. Do tada, ostanite uz program naše televizije. Prijetno!